Ostade bez svinje. Ostado bez ženu, ostado sad bez svinje. Sve ostanemo, jedno po jedno sve će uništi. Ja sam na mnogo duši rekao, došlo je već kraj sveta. Tako su mene pričali stari ljudi. E, deca, pamtete, kraj sveta će dojde na ovo vreme. I eto, to dolazi sad.